Galerija Art 55, sinoć puna đaka umetničke škole i prepuna njihovih veoma neobičnih i kreativnih radova. Posetioci izložbe naprosto mogu da uživaju u specifičnostima mladih umetnika koji već sada pokazuju izuzetne stvaralačke sposobnosti. Gospođo Mićunović, koji učenici su imali priliku večeras da izlože svoje radove ovde? Pa, ova generacija je generacija maturanata. Naravno, nisu svi mogli ni da izlažu. Uglavnom je ovo generacija kojom se bavila nekom svojom ličnom problematikom, kao i svaka generacija koja je ima, jel tako? Ono što karakteriše, recimo, ovu izložbu jeste neki novi pristup, nekom novom promišljaju, možda čak i usmjerenost kad to je neko konceptualnoj umetnosti, gdje su oni pokušali da potraže sebe kroz različite i likovne tehnike, ali i različite medije izražavanja. Tako da ove godine ne samo od maturanata, već imamo i neke video radove i prethodnih generacija koje, eto, sticam okolnosti nisu imali priliku da budu pokazani. Pa ovom zgodom, sad smo pružili mogućnost našim sugrađanima da vide kako i na koji način sve to promišljaju naši dragi bivši sada učenici, ali svakako nakon 4 godine tog nekog intenzivnog rada sa svojim profesorima, ipak smo jako ponosni na njih i na ono što su ostavili iza sebe. Puno kritikujemo mlađe generacije da su nezainteresovani, da se okreću nekakvim kvazi vrednostima. Kako ih vi vidite? Pa ja moram malo da stanem u odbranu umetnicima. Oni jesu malo drugačiji. Specifični? Specifični, da. Što ne znači svakako da su, da kažem, u nekom negativnom ili pozitivnom smislu drugačiji. U svakom slučaju mi njegujemo različitost. I to jeste ono što je zapravo glavna vrednost umetnosti uopšte. Promišljanja širine tih raznih dubina i visina kojima oni plove i rone. Tako da uvijek iznesu nešto novo što nije baš uobičajeno za širu okolinu. I imaju tu neku njima svojstvenu, kako da kažem, možda i hrabrost, iako su još uvijek mladi, da iskažu to što ih razlikuje od drugih. I to je ono što nas sve oko njih čini srećnim, što smo tu da im pomognemo da iskažu tu neku svoju različitost i da pokažu da imaju mnogo toga da kažu. Da jesu možda umorni i zamoreni nekim kvazi stvarima kojim smo okruženi, da se nalažemo, to je naša stvarnost i realnost, ali ipak pokušavaju da pronađu neko svoje mesto pod suncem i da se drže umetnosti kao nekih univerzalnih vrednosti koje nikad ne umiru. A mladi stvaraoci ove škole zaista umeju da se drže univerzalnih vrednosti kroz autentična dela rođena u njihovim glavama i proizašla iz njihovih ideja. Jana, šta predstavlja tvojih ruku delo, ovo što gledamo? Ja stvarno ne mogu da procenim. Ovo je moj maturski rad. Radila sam skulpturu od 2,5 metra, koja je sastavljena od materijala za reciklažu. Koristila sam papir, salvete, žicu i filtere. To sam koristila i ovo je kombinacija, radila sam za noć muzeja i onda sam tu uklopila 6 elementa, odnosno uklopila sam lik Frankensteina, Mozarta, to je Perika i soneti, Mokranjca, kostim iz 16. veka, zato je Frankenstein žensko, sujeverje, to je crna mačka i merdevine da sam još uklopila. I Šekspira. Aman, koliko tu likova ima? Je dovoljno. Ja volim puno. Ja volim svašta. Šta nam poručuje ovaj gospodin, gospođa? Da je sve moguće. Šalim se. Da ne trebamo bacati đubre, nego na kreativan način ga iskoristiti i napraviti čudovište kao ovo. Sada ćemo da se uozbiljimo, jel važi?
sada smo se uozbiljile, sada bi direktorica kaže da si ti đak generacije i da te uopšte ne pitam šta u životu sve radiš, jer ćemo pričati tri dana. Stvarno, šta radiš? Ja sam šminkir u Akademskom pozorištu, bila sam mladi ambasador, imam svoj biznis sa karikaturama, crtam karikature i šaljem svuda po svetu, crtam portrete, slikam, pravim nakit, sad pokušavam, mislim, upisala sam fakultet primenjenih umetnosti u Beogradu, odsek kostimografija, i sad se okušavam u tom poslu i ja sam scenograf i kostimograf za jednu školsku predstavu koju možete vidjeti 30. septembra, odnosno tačnije u petak. To je rasprava o lepoti između Van Goga, Gustava Klimta i Ane koja je iz današnjeg vremena. Mislim da je bilo pametnije da sam te pitala šta ne radiš. Pa može i tako. Ne kuvam. Jana, kako jedno dete, ti si još uvijek dete, devojka, postiže sve to? Ne spavam. Ne kuvaš, ne spavaš, šta još ne radiš? Ne brišem prašinu. Šalim se. Pa jednostavno volim šta radim i umem dobro da se organizujem i jednostavno sve postižem. Mislim, ja živim u svetu umetnosti i u svetu umetnosti je sve moguće. Dan umetničke škole je u subotu, 1. oktobra. Do tada oni priređuju niz zanimljivih manifestacija, počev od umetničkog festivala koji traje dva dana u Svetosavskom parku, preko izrade interaktivnih murala, skulptura od reciklirajućih materijala, radionica crtanja peskom, eko revija, do muzičkog dela koji realizuju zajedno sa drugarima iz muzičke škole. A ko bi drugi ako neće umetnička škola? Umetnost je njen teren.